Zdravo, dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo pitu sa tikvicama i grizom. Od sastojaka potrebno nam je tikvice, sir, 3 ili 4 jajeta. Imamo 200 g griza, 100 g kukuruznog i 100 g pšeničnog, speltino brašno, 2-3 kašike, prašak za pecivo, mirođiju i biber. Pa da počnemo. Prvo ogulimo i zrendamo tikvice. Kad smo izrendali, posolimo malo tikvice i ostavimo 10 minuta da odstoji kako bi se odcedile. I ovako ostavimo da se odcedi. Tikvice sam iscedila i sada u to dodajemo jaja. Riz, 100 g kukuruznog i 100 g pšeničnog. Dodajemo speltino brašna, prašak za pecivo, dodajemo sir, može i palaka, može i jogurt. Što više volite, ja ću sir dodati. Dodamo malo bibera, malo mirođije, i malo soli. Sve dobro izmešamo i stavimo na pek papir i u rernu. Izlijemo na pek papir. U redu da se peče na 230 stepeni oko pola sata. Od gore možemo malo posuti susama. I suncokretovo, možete i bundevino ko voli. I to je to. Pečemo oko pola sata na 230 stepeni. I ovako izgleda kada se ispeče, kad je gotovo. To je bilo to za današnji video. Nadam se da će vam se dopasti. Jednostavan recept, brz i lako se sprema. Vidimo se u nekom od sljedećih videa. Ćao!